obitelji Ramazanske sofre. Esselamu alejkum, ja sam Zumra Dedić. Nalazimo se kod Nemile, kod Bistričaka, gore prema Bistričaku, u našoj bosanskoj sobi. Evo, odlučila sam da pravim danas i ružicu sa orasima. Znači, ide ovako. Ja sam stavila jedno jaje, dva finđana vode, idem sada ono odakativno malo mlijeka dodam i evo ide malo šećera, jedno pola šolice ovako, tu ću staviti u brašno, evo, evo, tu u brašno ide i ide germi. To je zakuhaš kao hljeb, hajmo reći, evo, tu naduđi. Ostavit ćemo da nadođe i onda idemo sa razvijanjem i pravimo ružicu. Mislim, neko zove na drugi način, ne bi ja to da kažem i zaista je ono, meni ne paše ime, tako da sam ja sama sebi nazvala da je ružica. I onda se ispeče, napravi se gore agda. U stvari vidjet ćete dalji proces kad budem razvijala, kad budem radila. Gore skuvaš agdu, isto kao za baklave, kao za hurmašice, eto. Staviš jedan vanilni šećer, pola kile šećera ide u agdu i pola litra vode. To se zalije i bude lijepo. Ono, super koloč. Može i za sve, znači, i za svadbe, i za Ramazane, i za sve što kažu prilike koje... A za Ramazan može da duže stoji. Možeš u frižider da ga staviš, da imaš ga za 4-5 dana, baš da se jede friško. Tako izgleda kao friško. A evo, i ovo da vam kažem, ja inače pravim uvijek domaću, znači jufku, ja ne kupujem. Zaista, nije da se šta hvalim, ali zaista onaj volim domaću jufku, sve radim s domaćim jufkama. E, jedino baklavu nekad kupim, to je slučajnost, baš slučajnost. Ovo malo da poperimo da mi ne ostaje. Dole je što je ostalo od jajeta. Ja to sve iskoristim. Ne želim da bacam ništa. Evo sad sam napravila jednu juhku dobru. Koja će biti, nadam se, fina. A ovu ružicu često pravim iz tog razloga što i muž mi voli i djeca mi voli zaista. Mislim, puna je oraha, ona je slična meni kao baklava. Često je radim. I zaista sam prezadovoljna. Ono, kad se jede, možeš je jest. Nema veze u koja doba. Ujutru se traži, tako bude fina. Mekana, bude sočna. Evo, tu je ta jufka, evo tu koju sam napravila, to će malo nadoći, idemo onda sa razvijanjem za dalje. Prijatelji Ramazanske sofre. Evo, stigli smo sa naružicom, znači, ružicom, neko zove ružica, neko naružica. Evo, ovdje sam samljala 300 grama oraha, znači idem šećera jednu šoljicu, tako, to se sve izmiješa, to, ta ovako smjesa. Sad idemo sa rađenim juhku, evo, juhka je nadošla. Znači, kao hljeb potkuha se, stavi se, eno, vidjeli ste kako sam zakuhavala. Tu ide malo germi, malo šećera, jaja, mlijeka, vode, et. Tu je ta jufka. I ona ne ide puno tanka, ona ide malo deblja. Evo, ovako. Tu je ta protec. Moje ružice. Može se ona raditi od pečeni juhki, a ja radim od sirovi, tako da sve radim friško. Znači.
Moram se ja malo podići, pošto je sofra mi va visoka, a ja ono niska. I ovo ćemo ići na dva dijela, popolovit ćemo jufku, malo je nauljit. I to je to. Ljepša mi bude mi bolja ova narožica kad je od malo deblji juki, već od tanki. Ja tako radim. I to često radim, znači za Ramazan. Može stajati u frižideru. Mogu se čak i raziti juhke ovako pa popeć pa rat ružicu. Ali ja radim od sirovih. I isto baklave radim od domaće juhke, samo one moraju ići tanje. I sušim na prirodan način, ne sušim i na peći. Znači ostavim juhku da se suši jedno sat i po dva. I onda slažem, režem u kocke. I onda slažem. Ali kod mene baklava ne prolazi bez kilu jezgre, iskreno. Tu je prava baklava. Mislim, ne možeš baklavu napraviti sa malo jezgre. Meni nije to tu. I često puta i tu radim. Mislim, Bajram nijedan nikad nisam, hvala Allahu, doživjela da nisam mogla napraviti zdravstvenih problema ili financijski. Znači, uvijek sam tu. Meni Bajram bez baklave ne bi bio Bajram, zaista. I bez nekog dobrog kolača, hajmo reći, ili halve isto radim. Halvu pravim. Kad je nova godina hidžreska, isto miješam halvu svaki put. Za Bajrame. Naša starinska jela ima i brate mili, pa 30 pita, ja sam skoro baš računala naših bosanskih. Koje su stvarno zahvalne i koji jedva čekaju da dođu dijaspora da se najedu. Jer nema bez bosanske pite ništa i naših kolača i naše tradicije. Ljudi odu tamo, ali naši u stvari, žalosno je što idu na ovom vremenu, život ih natjera, ali oboliše za našom Bosnom, za svojom državom, našom domovinom. Tako da nam Allah bude na pomoći, da nam olakša, da nam ne ide omladina. A ima ovdje života, ima ovdje posla ko hoće da radi, zaista. Tako da snalaze se ljudi, kako znaju i umiju. Evo sad idemo sad mastim, znači ovako jufku, svu je namastim. Evo zova je moja meni uletila i pomogla mi, Boga mi dobro. Nastopila mi evo maslac, Allah je nagradio, tako da olakšala mi je dobro. I bit će dobra, tako da ćemo i zajedno radili, zajedno ćemo i jest. Koji prija, koji ranije, koji uvijek. I do smrti, ako Bog da, inšallah. Neka kaže svoga i gori vuka, je tačno. Ne, dobro. Sad ćemo je popoloviti. Ovako. Ovu sjajnu. I ovako ide, evo. Kao pita se slaži, sipa. Orah. Ja sam ovo radila i uzrat. Oraha Bog dao rodili, a ja šta ću ja narožicu. I moraš je pošećer pekmezom, moraš se ona pekmezom isto zalt. I od ozgor ide isto na kraju puter, kao baklava. To je to. Sad ću je zaviti, da bude dobra. Dobro je malo nakititi. Evo ide ovako. To ide ovako. Malo se ide čvršće da se zavija, da ne bi, pošto jezgre ima,
puno. Ako ja malo više zategnem jufku. I onda je sjećem na komadiće. Evo, to ti je to zavijanje. Evo to. Malo jest, malo sporije za ovaj... Malo sad serviranje, ali dobro je. Ovo ti je odakativno. Negdje malo budu veći, negdje manji, ali nema veze. Bitno je da je ukusna. Nadam se da će biti ukusna. E, to je to. Se mora čuvati da ne izgori, zato stoji kraj. Eh, evo. Eh, bismila, idemo sa prvom. Evo. To je ta. To je ta mudrost ružice. Evo ga, ovako. Ne treba je puno stiskati jednu uz drugu, pošto će ona malo nadoći. Ima u njoj germi. A može se i ovako sad slagat. Neko ne radi ono, da bude kao ruža, može se i ovako. Ja idem evo ovako ko ruža, nekako mi ljepše izgleda. Bude mi fina. Evo, to sad idemo sve do kraja ovako. Znači, nema veze što se ono prosipa, rasipa, to je dobro. Možeš se stavljati ovdje orasi, ne mora se mlet. Mora se na pola jezgra lomiti. Ovaj, ma da. Ja ovu ružicu radim za svaki iftar, znači za svaki dan iftara imam ili se hura, nebitno. Ona, bez ružice nisam, zaista, i baklavi. Halve isto znači, ali svaki put radimo, bez ovoga nisam. Jer vole mi djeca, volimo i mi. I sita je, mislim, drži čovjeka, baš. I ukusna. I radim često, bez Ramazana, a uz Ramazan posebno. Znači, posebno je sve hrana. I ja nikad ne spavam do sehura. Ja ovdje kuham friško. Učim, zikrim, et, kad mogu. Gledam malo televiziju, malo Kur'an, malo ta, malo vam. Tako mi vrijeme prođe u finom. Naj se ljepše osjećam u mjesecu Ramazanu. Zaista. Ovaj, tako išla sam i na umru. To će moj muž ispričati kako je došlo do toga. Ako Bog da kad budemo pričali. U petom mjesecu prošle godine bila sam na umri. Mašala, znači svakom bi rekla da ode što prije, to bolje. Jer to je zaista posebno mjesto, posebno doživljaj. Ja bi evo istog momenta mogla da krenemo sreći plakat. Tako da mi je, duša mi je se ispunila što sam želela. I amin, jara bi ponovo da odem, jedino mi je još želja da odem na hađ. Eto. I odmah nek umrem, nije mi žao, zaista. Tako ljudi moji, borite se, budite dobri, družite se, pomažite jedne drugima, trebamo biti dobri insani. Čovjek je dužan svakome da se obrati ako nema kog hoće da pomogne. I trebamo se pomaga, zaista. Pa ako ništa, lijepa riječ. Kaže, lijepa riječ ti neka čovjeku dobro dođe. Evo vidite te moje ružice. To je tu. O, žao mi bacat sve. Nećete sve ću ovo iskoristiti. Sve. Zaista su ukusne. Evo. Probajte moj recept na starinski način. Ovo je mene moja svekrva naučila. Allah rahmetili da Allah podari lijepi dženet. Evo idemo. Pre kraju smo. To sad mora malo da ostane jedno 10-15 minuta da nadođe malo ova jufka od ružice. E, još ovaj dio. E, to je tako. Evo ga. To je to. Može se staviti, a i ne mora. Ako želi, evo ovako može se staviti od ozgora po jedna nova jezgra. Malo da je ukrasimo.
jer ona će malo ući u tijesto kad nadođe. Nju će obuhvati tijesto tako da će biti super. More i čitava i polovica i kako ko hoće. Zaista. Probajte ovaj moj recept, nadam se da ćete biti zadovoljni. Evo, ko želi da mu napravim, nek naruči, nek dođe ovdje po ružicu, ja ću mu napraviti od sebe. Bujrum. Da malo i se vapa zaradimo, pa ja. Ovo sad je kraj, evo stavila sam jezgro od ozgora. Sad idemo od ozgora malo maslacem, isto prelit. I onda pećemo na jedno 30-35 minuta ispod tjeha vatra da bude, ne smije ovo puno. Ovo ide kao baklava da se peće, malo duže. Više se suši, pre kraju malo da zarumeni boja zlata i prelije se pola kile šećera. I može se staviti limun, a i ne mora, ja nekad stavim, nekad ne stavim. Vanilni šećer jedan, zalijem i to je to, znači spremna za jest. Dragi moji gledaoci, hvala vam puno što ćete me gledat, zdravi mi živi bile. I dođite kod mene u našu bosansku sobu. Da se družimo, da jedemo, da se smijemo i veselimo. U zdravlju i veselju, živjeli mi. Prijatelji Ramazanske sofre.